Ajde. Nemoj, molim te, nemoj. Ma ne tu, molim te, nemoj tu. Što ne, hajde, dođi, idemo gore, idemo, hajde, dođi. Nema nikoga. Nemoj, molim te. Nema nikoga. A zašto ne? Možda ima, ne? Ma ajde, ma čuješ. Nemoj, molim. Ma ajde, ma nema nikoga ovdje, smo sami. Ne, ma kad te molim te, nemoj. Nemoj se ljutit, molim te. Nemoj se ljutit.